U okviru nedelje primenjene umetnosti Kaleidoskopa kulture danas nas očekuje modni spektakl pod nazivom Svet Pavela Surovog Mira Brtka. Novomedijska izložba i performans počinju u 19 sati u distriktu prostoru Studentskog kulturnog centra Fabrika gde se nalazi i naša Katarina Sivčević. Katarina, da li je sve spremno za izložbu i šta očekuje posetioce? Sve je spremno za izložbu, a posetioci će moći da uživaju u spoju dva različita sveta i dva velika umetnika, Pavela Surovog i Mire Brtke. Moj sagovornik je upravo Pavel Surov, inače autor i režiser ovog cijelog projekta. Dobar dan vam želim. Dobar dan, dobar dan. Kako je zamišljen ovaj projekat i šta će sve posetioci imati priliku da vide? Ovaj projekat je jedan multimedijalni modni spektakl koji sadrži više slojeva, multidisciplinarni. Više sloje imamo ovde modne fotografije, imamo žive scenografije sa živim modelima, imat ćemo modnu reviju, imamo video projekciju, imat ćemo svetsku world music umetnicu Simonidu Stanković koja će izvesti jedan mistični spektakl i obred. I također imamo plesače koje će uz te mistične pesme da plešu. Znači, kako ste došli na ideju da predstavite kreacije Mire Brtke? Sudbina nas je spojila, mene i Miru. Ovaj dan je posvećen njen i ovo je naše prvo sretenje. Ja Miru Brtkovu nisam poznao dok je bila živa. Spojili smo se tek kad je otišao u više svetove i kod nje me je sačekalo ovo sve što danas vidite. Ja sam kupio tu kolekciju i onda sam rekao da to nije bila samo onako puka slučajnost ili nešto, nego da je to sudbonosno, da moram da napravim jednu odu njoj, ali njene suknje koristim kao inspiraciju, a sve ostalo, znači sve što vidimo na devojkama, Mira nije doradila, nije uspjela da doradi ni aksesoare, ni minđuše, ni kape, ni čarape, ni cipele, ni ovo. Pa sam ja onda reinterpretaciju, pošto shvatajući radeći na etnografskim projektima, sam uvideo koje ona materijale koristi i šta hoće da kaže. I onda sam ja to jednu godinu dana sve kupovao po Americi, Francuskoj, čak i Australiji, Rusiji i tako dalje, da bi tu sliku i viziju koju sam hteo svake te narode da spojimo u to jednu celinu i iz te stvari počinje da se rađa jedan magični svet Pavela Surovog. A i koliko ti svi različiti elementi, dakle tradicije i savremena umetnosti vama pomažu da predstavite sve ideje? Da, pa pošto je Mira Brtkova kao ja bila velika kolekcionarka i ona je te etno škrinje, etno ormare volela, oni su i bili u spavaćoj sobi. Ja te ormare skupljam već više od 3-4 godine, imam veliku kolekciju i upravo taj spoj i na materijalima i ono što je u škrinjama i što je u Vojvodini i Srbiji sam uspeo da iskombinujem, a onda tu je i element jedan vremeplov, vanvremenski, istorijski vremeplov koje ove devojke putuju. Imamo ovde gejše, imamo ovde boginje, imamo ovde kraljice, imamo ovde ratnice, imamo ovde fatalne žene, znači sve je to ukombinovano u svet Surovog Mira Brtkove koji danas možemo da vidimo. I to je taj cilj, ova izložba edukuje, ova izložba na jedan način približuje, jer kad bi videli ove neke haljine, biste rekli to može biti neke krojačilce, ali ovako te Mirine haljine oživljuje Mira Brtkova i tu je taj svet, magijski svet koji sam ja, mistični svet, hteo da ispričam. Ovi modeli koji su iza nas, to su od Vesne Jovović System Models, znači poznate svetske agencije i danas će se i oni potruditi da svojom scenografijom i živim nastupom doliče te boginje, vile, jer vidite ovde su vile sa vilama, to je bio cilj. Vidimo dakle da je sve spremno. Na neki način vi nas ovom atmosferom vraćate u prošlost. Kakve reakcije publike očekujete? Evo, ja ću reći, juče je ušla jedna Ruskinja i ona kada je ovo videla, ona je bila tako oduševljena i to je taj moj cilj da publika koja će danas doći da vidi nešto drugo u Srbiji. Ovaj projekat je vanvremenski, on je više od i Novog Sada i Beograda i Srbije. On zaslužuje jednu parisku, zato ja kažem, on je dostojan pariskih pisti koje danas pravimo i taj projekat treba da pokaže da kultura može da se pravi na drugačiji način. I spojem 5-6 elemenata umetnosti dobijamo stvarno jedno, bi sam rekao, remek delo koje je stvarno
publika će videti da ocenim. Znači, to hoću da kažem, naše prvo sretenje, danas se srećemo i mislim da Mira se i smeje na ovo. Znači, ja znam kakva je bila Mira. Imao sam drugara njegov najboljeg i tako, a čak ljudi iz fondacije, Mirine Brtkove fondacije, kad su videli, to je za mene bilo najveća stvar, rekli su da je ovo iznad 10 očekivanja što su oni očekivali. Hvala vam puno na razgovoru, a mi vam želimo uspešan završetak projekta. Hvala vama. Ulaz na izložbu je besplatan, a ukoliko danas ne stignete da dođete i da uživate u ovom modnom spektaklu, možete to uraditi i sutra od 19 časova na isto mesto. Za ovo uključenje toliko. Studio.